u garderobi i u obući provedemo dnevno do 16 sati. Pitali smo vas da li je odeća koja se prodaje na našem tržištu zdravstveno ispravna? Da li je odeća koju kupujemo zdravstveno ispravna? Pa sad zavisi od kojih je materijala, ali uglavnom u Srbiji, koliko ja znam, nije. Zato što je od viskoze pravljeno ili od polijestra, što nije dobro za našu kožu, a generalno i za zdravlje, jer dolazi do mnogih alergija ili do astme u nekim slučajima. Tako da, ne. Verovatno nije. Nadamo se da jeste. Pa ne baš. Mislim da nije. Naravno da je ispravno. Sve ono ko ima dobru cenu je ispravno. Ono što se kupuje za bagatelnu cenu, ne, nije ispravno. Logika je u ceni. Pa ne znam, obično kažu da ide na reciklažu sve, tako da nikad se ne zna. Moguće i da nije. Iskreno da vam kažem, ja što god kupim ja prvo operem. Da vidim da li boja otiže, izviže se, da li ne, da li postojana. Zavisi do robe. Verovatno da ima i dobre robe. Je odeća koju kupujemo zdravstveno ispravno? Pa i ni. Pa ne znam, zbog raznih alergija, bakterija, moje neko mišljenje. Ja pa ne verujem. Bođe. Ona je sva pod GMO. Tako da, aj ko zna u stvari odakle dolazi? Ako pričaš za naše butike, poreklo je bolje da ne ispitujemo. Jer stvarno, prvo kad se pogleda kvalitet, drugo kad se pogleda izgled, znači, Bože sačuvaj. Najbolje je kupovati na pijaci. 100% pamuk. Arilje. Hvala mnogo. Sigurno ste bar jednom u nekoj od prodavnica odeća, posebno onim kineskim, osetili neki čudan miris. Taj miris potiče od raznih hemikalija koje se dodaju ili koriste u izradi odevnih predmeta. U Americi i Evropskoj uniji većina tih hemikalija je zabranjena, dok u Aziji nije. Upravo roba sa tog kontinenta preplavljuje svetsko tržište, pa i naše. Koje sve hemikalije se koriste u izradi odeće i obuće? Koliko su one štetne po zdravlje ljudi? Koliko toksične odeće ima na našem tržištu? I da li se u Srbiji kontroliše prisustvo hemikalija u odevnim predmetima? Teme su koje ćemo sada razgovarati sa Mirjanom Reljić, ona je direktorka CIS instituta, sa doktorkom Ivanom Vučeljić, ona je dermatolog Gradskog zavoda za kožne i venerične bolesti, i sa Miloradom Vasiljevićem, on je sekretar Udruženja za industriju tekstila, odeće, kože i obuće. Dobro jutro svima i dobrodošli. Da li istina da čujete što kažu naši anketirani gledalci? Plaše se. I treba da se plaše. Treba da se plaše, zato što ta vrsta ispitivanja u našoj zemlji nije obavezna, ne podleže kontroli i mi zapravo ne znamo u kom obimu se takvi nebezbedni proizvodi nalaze na našem tržištu. Vi kada kupujete garderobu, o čemu vodite računa? Osim o ceni, naravno. Pa prevashodno treba voditi računa da li je proizvod od prirodnog materijala, od sintetičkog materijala, da li je to neka tamnija boja, svetlija boja, da li su to jarke boje. Pa hoću da kažem, evo recimo, zanimljivo je da su azoboje, jedne od štetnih supstanci koje su jako zastupljene u tekstilnim proizvodima, da se one rastvaraju u vodi, što znači da deluju i pod uticajem znoja, znači dolazi do rastvaranja. Ukoliko ta boja nije u dovoljnoj meri vezana za vlakno, ona će pri nošenju pod uticajem temperature kože i pod uticajem znoja, znači preći na površinu tela, kože, i na taj način izazvati, na primjer, neku alergiju, osip ili već neku drugu. Da li ovde sada govorimo samo o garderobi koja dolazi iz Kine? Da li je to najrazličnija garderoba ili ima i u drugim zemljama nesavisnih proizvođača koji da bi jeftinije proizveli ili ofarbali garderobu ili uradili šta već, vi nastavite dalje, koriste ovo što ne dozvoljeno? Pa ne govorimo samo o Kini, ali govorimo o istoku. Znači, uglavnom roba dolazi sa istočnog tržišta. Je to Turska isto? Pa tu je i Turska. Znači, polovina uvežene robe u Srbiji dolazi sa tog područja. Znači, to su pre svega Kina, Indija, Pakistan, Bangladeš, Vijetnam i Turska. Znači, to je negde oko 600 miliona dolara te robe se uveze godišnje u Srbiju. Znači, uglavnom sa tog područja. U Evropskoj uniji se vrši kontrola te tekstilnih proizvoda, te tekstilne robe, i tamo ne možete dođete u situaciju da kupite neki proizvod koji nije zdravstveno. Ako nas to ne kontroliše niko?
Kod nas postoji zakon, ali u zakonu koji je donet 2009. godine stoji da nije obaveza da se izvrši kontrola. Znači, može da se izvrši kontrola samo po nalogu inspektora, ako inspektor nešto posumnja, ili onaj koji uveze tu robu da izvrši samostalno. A da li je sumnjao nekad da inspektor nikad nije sumnjao? Pa desi se ponekad, imali smo slučajeva, bar onoliko koliko ja znam, da inspektor da nalog da se ispita roba. Obaveza kontrole robe, to direktor instituta dobro zna, za lična zaštitna sredstva, tu je obaveza kontrola za radnike koji tu koriste, ali tu imamo slučajeve, na primjer, inspektor rada kad naiđe, naročito kod radnika na građevinama, kad naiđe pa ne nose rukavice, pa ne nose prsluk i tako dalje, i onda ih inspektor pita zbog čega to nisu obukli, pa kaže imamo alergiju ili imamo svrab ili imamo osip, i onda to izbjegavaju da nose. Doduše, ta sredstva moraju da se ispitaju. Ako svih drugih, to nije obavezno. Ako pogledate video snimke iz najpoznatijih svetskih fabrika, recimo patika ili garderobe na istoku, vidjet ćete da su ti radnici obučeni, oni kao da rade na Marsu, u ona svemirsko delo, oni su potpuno zaštićeni, svi imaju maske na licu. Da li upravo iz tog razloga, jer se radi o hemikalijama? Da. Ja sam radio u tekstilnoj fabrici, radio sam u fabrici koja je bojila tekstilne proizvode i štampala, i znam šta znači upotreba boja i sredstava. Na Dalekom istoku još nema zakona koji to striktno regulišu i zabranjuju upotrebu tih boja. U Evropskoj uniji i Americi te boje i hemikalije su zabranjene. Doktorka, šta su to? Evo, ja ću pročitati, vi mi pomozite s ovim terminima. Azo boje, formaldehid, ftalati i dioksin, je li tako? Koji spadaju u najčešće korišćene štetne substance u tekstilu. Pa da, to su te sintetske boje koje se koriste, znači, u toj tekstilnoj industriji, da bi ta garderoba koja se kasnije dobije imala tu neku finu boju i da se postignu razni tonovi tih, recimo, nijansi boja, dok formaldehid on služi da ta garderoba koja je kasnije dobijena da se ne gužva. A to su sve u stvari substance... Da se ne gužva? Da, da. Formaldehid ima tu ulogu da dobijena garderoba da se ne gužva. A da li je ovo štetno? Da, to su sve substance koje su, znači, sintetskog porekla i koje su jako štetne i često dovode do alergijskih reakcija na kožu. Tako da mi imamo veliki broj pacijenata koji se nama javljaju sa promenama na koži u vidu eritema, odnosno crvenila, svraba, peckanja, i koji su jako zabrinuti i uplašeni. I mi u razgovoru sa pacijentima u stvari saznajemo da je to nakon nošenja nekog komada garderobe. Najčešće nastaje usled nošenja garderobe koja prethodno nije oprana. Tako da tu je jedno stanje kože koje je baš specifično za nošenje garderobe koja nije prethodno oprana, a koje se naziva pitrijazis rozea. I to stanje kože nastaje tako što prvo se javlja taj neki inicijalni plak, odnosno jedna eritematozna pločica, najčešće na trupu, i posle par dana dolazi do pojave velikog broja takvih sličnih promjena na koži tela. I praćene su svrabom, znači naletima tih promjena, i to je jedno stanje kože koje traje i do 6 nedelja i koje je neophodno da se leči, da budu pacijenti pod nadzorom lekara, i koje, recimo, kod ljudi koji su zaposleni može da predstavlja i veliki problem. Znači, neko određen broj ljudi, recimo, mora da bude i na bolovanju, neki mogu i da rade sa tim stanjem kože. Tako da, obično te supstance nisu dovoljno vezane, kao što je koleginica rekla, za te tkanine, i onda nakon tog oblačenja, bez prethodnog pranja, vezuju se za kožu i dovode do tih alergijskih reakcija. Što da radimo mi sad? Sve ste mi pričali, sve smo shvatili, i šta da radimo? Baka je lepo rekla, znači pre nošenja oprati proizvod, proveriti da li se boja skida ili ako ne. Ako se skida boja, što da radimo? Pa, moja preporuka je reklamirati takav proizvod. Znači, prosto da se vrati novac, jer to u startu postoji sumnja da će biti nebezbedan za potrošača. Međutim, ja bih rekla, vezano za te nebezbedne proizvode, Evropska unija je to rešila na jedan jako lep način. Koji? Evropska unija. Znači, oni na koji su, način? Šta se radi? Oni su, imaju jedan sistem brzog prenosa službenih informacija vezano za nebezbedne proizvode. Radi se o Rapexu, koji svakog petka, znači jednom nedeljno, izdaje informacije koji su to nebezbedni proizvodi vezano, znači, i za tekstil i za obuću. Tako da na tom sajtu potrošač može naći i razne brendove
brendove i neke domaće proizvođače. Napomenula bi da smo i mi potpisnici tog ugovora sa Rapexom, ali nas Rapex ne prepoznaje kao uvoznike, nego samo kao izvoznike robe. Znači, kontroliše se ono što ulazi u Evropsku uniju. Tako da, kažem, korisno je da potrošači malo provere na tom sajtu Rapexa koji su to proizvodi, koje su to najčešće firme na koje postoji prigovor da su označeni kao nebezbedni. Ali generalno, kakav je vaš stav? Da li mi kao kupci moramo da vodimo računa o tome, da pre nego što odemo u kupovinu, da idemo na razne sajtove, informišemo se o tome ne znajući, možda da li će nešto da nam se dopadne, pa to i kupimo ili naletimo, kako se to kaže, na povoljniju cenu, pa onda uzmete recimo nešto deci, svi to tako rade, ili zar ne bi trebalo da bude potpuno obrnuto, da vi kao udruženja, odnosno da država garantuje za sve što je na tržištu, da je to bezbedno? Baš zato smo i došli danas ovde da nas troje ukažemo na ovaj problem. Znači, Privredna komora Srbije je pokrenula inicijativu da ne bi potrošači došli u nedoumicu posle ove emisije ili kad kupuju neki proizvod. Da stvorimo institucije koje će vršiti kontrolu tih proizvoda. Znači, mi u Srbiji nismo ih imali. Nismo imali institute koji mogu da kontrolišu proizvode, da li su zdravstveno bezbedni. Sada ih imamo. Ovo je jedan institut koji je tu pred nama, koji može da vrši kontrolu. Naša obaveza Privredne komore je da pokrenemo inicijativu da se donesu podzakonska akta koja će regulisati obavezu uvoznika da vrši kontrolu tih proizvoda. Tako sam da ti uvoznik da vrši. Ili distributer. Znači, dobro, oni koji ovde i kad se nađe proizvod u prodavnici, na polici i tako dalje, da potrošač ne razmišlja o tome da li će upotrebom njegovom doći do nekakve posledice. Znači, to nam je namera, da donesemo podzakonska akta, ali prvo smo morali da stvorimo instituciju koja može da vrši tu kontrolu. A to je? To ste vi? Jeste, CIS institut. Dobro. I jeste potpuno vi tehnički opremljeni za to? Jesmo. Znači, što se tiče ispitivanja štetnih supstanci u tekstilu, koži i obuće, CIS institut je kompletno spreman, akreditovan za tu vrstu ispitivanja. A mi, naši proizvođači ovde koji proizvode tekstil i garderobu, da li se oni pridržavaju ovih pravila ili ako je za domaće tržište, pa onda i ne moramo baš da se rukovodimo ovim evropskim standardima, a ako je za Evropu, onda i mi proizvodimo bolje i kvalitetnije. Malo pre sam rekla, znači, to kod nas nije obaveza, naši domaći proizvođači ne vrše ta ispitivanja, tako da mi prosto nemamo pravu informaciju kako je stanje na našem tržištu. Napomenula bih samo vezano za taj Rapex. Oni su uradili jedno istraživanje u odnosu na količinu nebezbednih proizvoda koje su proglasili na svom sajtu. Dobro. 80% proizvoda iz Kine je upravo proglašeno nebezbednim proizvodima. Da. Znači, 80%. Uradili su još jednu statistiku, znači, gde se tekstil nalazi u odnosu vezano za nebezbedne proizvode u odnosu na sve ostale proizvode koji se kontrolišu. Ali nema domaćinstva u Srbiji koje nema bar jedan proizvod iz Kine. Vidite da je sve postalo sve iz Kine, sve proizvode, sve što možemo da kupimo ili velika većina je uglavnom proizvedena u Kini. Na šta posebno da obratimo pažnju? Šta nikako da ne kupujemo kod Kineza? A šta može da se kupi, a da se proveri? Pa teško je reći. Ja samo hoću još nešto da kažem. Opet se vraćam na taj Rapex. On je za nas vrlo značajan. Znači, sva ta nebezbedna roba koja je označena na Rapexu kao nebezbedna, završava u zemljama koje nemaju pravilnike o bezbednosti tekstilnih proizvoda. Naprimjer, to je Srbija. Zato kažem, veoma je važno da se pokrene pitanje, da se angažuju naše državne službe, da se vrši iz Rapex. Rapex jeste. Znači, da se počne sa pripremom pravilnika ili direktive koja bi se odnosila znači na bezbednost tekstilnih proizvoda i proizvoda od kože. Kako ide taj web sajt? Dajte da otvorimo sad. www.rapex.x. I on će vam, mislim da je .com. Znači, na njemu ćete dobiti informacije i o tome, rekla bih da je
Victoria's Secret, recimo, označena kao firma koja prodaje nebezbedne proizvode. Znači, to nebezbedne, to obratite pažnju, to je, znači, evo, internet je pun tih informacija, da su, na primjer, H&M, Zara, Benetton, bezbedne što se tiče nošenja odeće. Tako da to su neke informacije sa Rapeksa koje su jako bitne s obzirom da se ti proizvodi nalaze na našem tržištu. Dobro, hvala vam što ste nam to rekli. Da. Šta biste vi dodali? Šta je bezbedno, a šta nije ovako na prvu loptu? Htio sam samo da dodam, nažalost, jedan kolega iz instituta koji je ušao na Rapeks i video tamo neke vlažne maramice za bebe, I video je da su nebezbedne i onda je otišao u prodavnicu naše velike veledrogerije i te iste maramice je našao tu. Koje su to maramice? Maramice vlažne za bebe. Za bebe? Jeste. Znači, koji proizvođač? Proizvođač ne mogu sada da se setim, ali možemo da vam dostavimo sad tačne podatke. Tako da, znači, eto, to je slučaj. Znači, nije mogao da ih proda u Evropskoj uniji proizvođač sa lecištoka. Čini se da sve piše na ovom web sajtu, ali je dosta zahtevanje. Tako je. Suština je da mi napravimo ovde kontrolu i ja bih rekao ovo što je koleginica rekla i imalo bih preporuku za potrošače. Ne kupujte proizvode koji idu direktno do kože. Znači, to je moja preporuka. Znači, rublje, pre svega, nemojte kupovati. Ne radi se samo o Kini. Mi smo zadnjih godina, nekoliko godina u Srbiji, zadnjih 5-6 godina, počeli mnogo da uvozimo iz drugih zemalja, od Bangladeša, Indonezije, Vijetnama i tako dalje. Znači, od Pakistana. Vidite, oni daju fotografiju tog brenda. Da, oni daju fotografiju proizvoda i kažu zbog čega je zdravstveno nebezbedno. Kažu da je to majica, vidite koliko ovde ima garderobe za djevojčice. Prepoznatljiv. Proizvod je vrlo prepoznatljiv. Znači, oni pišu i koja je to štetna supstanca, da li je to formaldehid, da li je to nikl, da li je azoboja. Znači, jako puno informacija potrošač može dobiti praćenjem sajta Rapeksa. Hvala vam što ste vam rekli da postoji ovakav web sajt. Doktorka, ako primetite to peckanje, osip, sve te simptome koje ste opisali, da li dovoljno samo da se garderoba opere, možda čak i više puta, pa ako ostane u toj formi da može dalje da se koristi, da li je onda bezbedna ili nije? Pa, treba i oprati, znači, skinuti te neke površne supstance, pa onda ponovo probati da se obuče. U svakom slučaju potrebno je da pacijenti kod koji dođe da pojave nekih promjena na koži da se jave kod nekog od nas dermatologa, zato što nikad ne zna se u kom pravcu će ta alergijska reakcija ići. Da li će se zadržati na nivou tog nekog blagog crvenila, peckanja, svraba, ili će doći do neke teže alergijske reakcije ili tog nekog težeg stanja kože. Znači, neophodno je da dođu kod nas, da mi to pregledamo, vidimo koji je to stepen alergijske reakcije i da preduzmemo određeno lečenje. A mi inače dajemo savete da garderobu treba oprati, da ne treba nositi tamnu garderobu koja je u kontaktu direktno sa kožom, zato što sadrži sve te neke supstance koje dovode do alergijskih reakcija, da to obično bude pamučna garderoba, da ne bude ta sintetička koja, naročito u ovim letnjim mesecima, dovodi do pojačanog znojenja. Tako da, eto, to je taj neki savet. Evo, oni daju ovde predloge da se ne kupuju neke tehničke stvari, kao što je, recimo, ovaj fen za kosu. Brend, naziv brenda je Anionte, recimo. Kažu da je nebezbedan zato što iz njega izlaze varnice, možete dobiti udar, strujni udar. Takođe i ovaj bicikl, oni tačno opisuju da je on crne boje, koliki su točkovi i tako dalje. Zašto je nebezbedan? Pa zato što može da se polomi i da stvori razne povrede. Dakle, ne radi se samo o garderobi, već i o drugim stvarima. Jeste, i drugi proizvodi su zastupljeni. Da, tu je, Evropska unija ima, mislim, 30 akreditovanih laboratorija koja vrše ispitivanje svih proizvoda. A na tom sajtu se nalaze svi proizvodi koji su zdravstveno nebezbedni, ne samo garderobe. I znači, na tom sajtu možete da vidite i ostale proizvode. E sad, prvi korak u Srbiji je da napravimo podzakonska akta koja će obavezati da se vrši kontrola pri uvozu. Da, vidite ova kolica za decu. Nema devojčice koja nije gurala ova kolica za bebe. Za bebe, ovde se ocenjuje da su ona veoma nebezbedna i da mogu da prouzrokuju različite povrede. I taj proizvod u EU ne može da se proizvode. Da se proda, izvinjavam se. Ali kod nas, zato što se ne vrši kontrola. Uglavnom kod nas, zato što nemamo podzakonska akta, znači prosto ne kontroliše se.
sve je dozvoljeno. Dobro, da li ćemo dobiti ta podzakonska akta? Trudimo se, radimo na tome. Dobro, da li tekst sačinjen već? Ja ne znam, to ćete morati... Dobro. Da, mi smo predlog jedan već napravili i imamo stvarno saglasnost, tu je u pitanju nekoliko ministarstva, ministarstva zdravlja, ministarstva trgovine, ministarstva rada i socijalne zaštite i zaštite životne sredine, tako da radna grupa postoji i ja se nadam da ćemo do kraja jeseni imati donet pravilnik koji će regulisati obavezu kontrole pri uvozu ovakvih proizvoda. I to posle ide na skupštinu, tako kako ne, se ide? Ne, pravilnik donosi ministarstvo. Zakon postoji kao osnovni akt. Znači, samo su potrebna podzakonska akta koja će regulisati na koji način i šta se kontroliše pri uvozu. Sad imamo i instituciju koja može to da iskontroliše, a sledeći korak iza toga bi bio da se uključimo ili pošto smo u fazi pristupanja Evropske unije na taj set RAPEX, ili ćemo neki ovde napraviti u Srbiji privremeno dok ne uđemo u Evropsku uniju. Molim vas, recite nam za kraj ovog razgovora svo troje, kada kupujete bilo šta ili garderobu ili neku tehničku stvar, o čemu vodite račun? Vi prvo. Pa, ja uglavnom o estetici. Znači, ne obraćam baš... A sve ovo o čemu smo pričali do sada? Da, nažalost, nisam obraćala pažnju. To je, uglavnom, gledate estetski izgled, ali kažem, država je ta koja treba da obezbedi pravilnik i da ona vodi račun o tome. Ne treba sam potrošač da se informiše. Treba da zna, znači, treba da prati. Ali nije njegova obaveza da on vrši tu kontrolu. Naravno, neko istraživanje o tome. Naravno, to treba da postoje državne institucije koje će se baviti time. Šta vi kažete? Šta kupujete? Šta zaobilazite u širokom luku? Ja ipak kupujem proizvode od domaćih proizvođača, jer uglavnom i poznajem sve. I ovo što je rekla jedna vaša tamo gledateljka, to je pamuk Arilje. Verujte, bio sam tamo kod proizvođača i znam kako ga tretiraju i kako ga boje i tako dalje. On je bezbedan. Ne kupujem ništa sa dalekog istoka. Ono što je neposredno vezano za kožu. Tako preporučujem i svima našim za početak dok ne izvršimo ovu kontrolu. Pa ja isto uglavnom kupujem pamučnu garderobu i da to nisu neke jarke, vrišteće boje, nego da su to onako neke, da kažem, uobičajene boje, znači da bude pamuk. Mislim, na toj deklaraciji kad se pogleda, mi koliko god se trudili ne možemo baš da vidimo da li su tu prisutne azo boje, formaldehid, zato što su to obično substance koje su označene sa nekim slovima, tako da to ni stručnjaci uglavnom ne mogu da vide da li su prisutni ili ne, a ne mi obični potrošači. Da, evo vidite čega sve ima. Ja ne mogu da prestanem da gledam ovaj sajt. Dnevna krema, recimo. Brand je Mira Daily, tako se zove, krema, hemijska opasnost. Čak pojedine ovaj sajt oslovljava kao veoma, veoma opasni. Pa da, često su i farbe za kosu imale te azo boje koje su dovodile do teških alergijskih reakcija, čak i do tih nekih, da kažem, anafilaktičkih reakcija gde je ugrožen život pacijenta, gde su zahvaćeni sistemi, gde do više različitih organskih sistema. I često dođe do gušenja, do ugroženosti života pacijenta gde je neophodna hitna lekarska intervencija. Da, puno hvala što ste bili gosti u programu i što ste govorili o ovoj veoma važnoj temi. Hvala i vama. Hvala i vam. E, nekako logično sada da idemo pričom i slikom u Bangkok. Znate da važi za svetsku prestonicu ulične prodaje hrane.